Sanıyor Bebo, Bebo si gotova? Mama, mama, nema tute. Šta je tuta? Ne znam, šta ti fali? Šta je tuta? Znaš šta je tuta? Ma ne znam šta je tuta. Šta je tuta? Pokaži mi šta je tuta. Ovo je tuta. Evo, sad ću da lepo da ti pokažem. Tutut! A to je tuta. WC papir. Evo, da. Izvoli. Izvoli, mama ti donosi WC papir. Evo, izvoli, si si spremna za kupanje? Jesam, jesam. E, hajde, onda evo vidi, mama će da ti donese vodu pa da se okupaš. Može? Može. Evo, samo mama da ti sipa vodicu u kadu. Evo, sad ću da ti sipam, da si lepo okupaš. Evo, evo ću da ti napravi malo penice. Evo, sad će mama da napravi malo penice. Evo, možeš da uđeš unutra. Ajde, bebice. Može, jel ti hladna voda? Nije, nije, tople. E, dobro, može sad lepo da se okupaš. I uživaš u kadi. Jel ti lepo? Jeste, mama, sad ti hladna malo voda. Evo, čekaj, dodamo malo tople. A kaži mi, bebice, hoćeš tamo, hoćeš malo da se igraš dok se kupaš? Hoću, hoću. E, ajde, dobro, ali pazi da ti glava ne padne u vodu jer možeš da se udaviš. Mora da sediš ovako. Dobro, ide mama da pripremi mlijeko za laku noć, do večeru, a dotle se ti kupaj i igraj. Jel ti treba neka igračkica? Treba mi. Evo, dobro, sad će mama da nađe neku igračkicu za